rođendan? Spremite mi rođendansku tortu. Važi, uzet ću činiju i sipat ću brašno u nju. Zatim šećer, mleko i 2 jaja. Poslije ću dodati jestivu boju i promešati sve. Odlično. Vrijeme je da sipam to u kalup. Napravila sam ljubičastu koru. Prelepa je. Fil ću koristiti od čokolade. O, da, obožavam ga. Sastavit ću šarenu tortu. Napravila sam kore različitih boja, a u sredinu ću sipati nutelu. O, kako lepo curi. Opet stavljam koru i premazat ću sve filom. Divno, to će biti jako dobro. Ostalo je razmazati fil i ukrasiti moju divnu tortu. Okolo ću staviti šarene svećice, a odozgo ću staviti žvaku. Kako lepa i sočna torta ispala. Sigurna sam da će se svima dopasti. Ja također imam tortu. Samo što sam je kupio u prodavnici. Ali treba mi samo poklopac. To će mi biti umjesto kalupa. Dakle, istopit ću čokoladu u čajniku. Tako je. I sipat ću u plastični poklopac. Tako je. Rasporedit ću svu čokoladu po kalupu. Odlično mi ide. A poklopac mi više ne treba. Bacit ću ga. A sad ću pokriti tortu poklopcem. Tako, jao, pobrkao sam poklopce. Trebao mi je čokoladni poklopac, a ne ovaj. Jao, zašto sam ga bacio? Ne, pukao je. Šta da radim sad? Ne. A šta se desilo? Šta treba spremati? Šta je na crtežu? Piletina. Važi. To nije teško. Dakle, imam jedno pile, stavit ću ga na pleh. A ovo ću skloniti. Idi, prošetaj. Dakle, prelit ću piletinu uljem i dodati začine. Divno. Eto, moja piletina je spremna. Shayli će se svidjeti. A šta je kod vas? Jao, a zašto vi imate torte? Zašto ovdje meso? Tražila sam tortu. Pa dobro. Ova torta izgleda baš dobro. Sad ću probati. Baš je lepa. A unutra je čokolada. Sviđa mi se. Ostalo neću ni da probam. Ova torta je pobedila. Da, pobeda je moja. Sad ću spremiti cool burger. Malo čokoladnog sirupa i želetraka. O da, super. Ovo je odličan početak. Bako, nastavi. Šta da stavim? Tačno, ovdje nema povrća. Stavit ću krastavac, paradajz i salatu. Šefe, sad ti. Ovdje sigurno nedostaje sočne pljeskavice. Da, tako je mnogo bolje. Kimberly, možeš da probaš. Ali to je užasno. Ovo sigurno neću jesti. Hajde da započnemo kulinarski izazov. Dajte sve od sebe. Idemo. Završila sam. Želim čokoladu. Ozbiljno? Moramo spremiti čokoladu za tebe? Smislio sam nešto. Treba mi KitKat. Da, evo ga. Celo pakovanje. Jao, već sam sve pojela. Nema veze. Ostale mi čokolade Hershey's. To je super. Baš je lepa. Njom, njom, njom. Dakle, vraćam u pakovanje i može da se služi. Unuče, umazao si se čokoladom. Dobro, dobro, neću te dirati. Dakle, baka kreće da sprema, a već sam isekla svo potrebno voće. Sada treba uzeti kalup za čokoladu, a čokoladu ću napraviti od čokoladnog namaza Milka. Da,
To bi trebalo biti jako ukusno. Sipam u kalup čokoladu. A sada stavljam na svaku čokoladicu voće. Ispalo je tako lepo. Ostalo je sve to zalediti. Idem da stavim u frižider. Ja ću dati sve od sebe. Treba mi moj aparat za kafu. Samo što ja neću praviti kafu, već kakao Nesquik. Njega svi vole, zar ne? Napišite u komentarima da li volite kakao. Dakle, uključujemo i gledamo kako se čokolada topi pred našim očima. O, da. Došla mi je dobra ideja. Wow, je li to kakao sa čokoladom? Zvuči ukusno. Gde treba pritisnuti da bih dobio još? Jao, sve sam slomio. Kakav je to miris. Šta je ovo? Moj aparat! Jao, šta je ovo bilo? Kako se to desilo? Kimberly, prijatno. Oho! Gde je treća čokolada? Okej, onda ću probati šta ima. Wow, to je klasika. Hershey's vole svi. Baš ukusno. A sad ću probati ovo. Ova čokolada je još uvek hladna. Wow, na njoj je toliko lepog voća. Neverovatno. Nije loše, sviđa mi se. Lepo je, ali nije wow. Odlučila sam da je pobedio Quentin. To, pobeda je moja. A sada želim krofnu. Čekam od vas lepe i ukusne krofne. Najbolja sam u tome. Dakle, iseći ću čokoladu na male komadiće. A zatim treba to sve istopiti. Stavljam čokoladu u činiju i čekam da se potpuno istopi. Brzo će to. Odlično. A sada stavljam rukavice. Sama sam ih isplela. I sipam čokoladu u kalupe za krofne. Imaću divne čokoladne krofne. A zaledit ću ih uz pomoć spreja za hlađenje. O da, svaka mi čast. Naše čokoladne krofne su spremne. Sada ih treba umočiti u testo. A zatim ispohovati. To je to. Ostalo ispržiti krofne u fritezi sa vrućim uljem. Kakav miris. Dakle, moje ukusne krofne sa čokoladnim punjenjem su spremne. To će biti jako ukusno. Za malo da zaboravim, moram preliti krofne istopljenom čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi čokolada. I svaka krofna obavezno mora imati šarene konfete. Da, sad sam sigurno završila. Kimberly, možeš probati. Bako, dobra si. Ali mogla si sve uraditi mnogo lakše. Vidi, to su gotove krofne i baš su lepe. Kimberly će se dopasti. Dakle, napravit ću kulu od krofni. A sad ću to sve stisnuti, tako je. Eto, sad imam jednu veliku krofnu. Super. Ajoj, ova deca. Dobro, vreme da spremam svoje krofne. Već sam napravio testo sa ukusom Skittles. Sad ću sipati testo u aparat za krofne. Da, sve krofne će biti lepe i šarene. Kimberly će biti oduševljena, 100%. O da, ispalo je neverovatno lepo. Ali to nije kraj. Stavit ću sve krofne na rešetku. A sada treba preliti krofne šarenom nutelom. O da, to će biti jako ukusno, verujte mi. Odlično mi ide. Dakle, sve spremno. Kim, probaj brže. Wow, jao, šta je to? Izgleda čudno, ali probat ću. Pa ukus je skroz običan, ništa posebno. A sada želim probati ove šarene krofne.
Tako su male i slatke, prelepo. I na kraju ću probati ovu čokoladnu krofnu. O, da, koliko čokolade. Nevjerovatno, ovo je sigurno pobednik. Da, pobeda je moja. To, jeste čuli? Imamo novi kulinarski izazov. Šta želi mala Emily? O, pa to su jaja. Sestra Miley, baka i šef će sigurno ispuniti taj lagani zadatak. Počet ću da kuvam. Dakle, treba će mi jaje. Treba ga razbiti u tiganj. Tako je. Još jedno jaje. Odlično. A sada čekam. Šta je kod vas? Obična jaja. To je dosadno. Ja ću napraviti nešto zanimljivije. Dakle, prvo mi treba voće. Treba sve lepo iseći. Da. Tako je. A sad mi treba kalup za jaje. Biće super da uzmem ljusku od pravih jajeta. O, da. Prosuću sve suvišno. I sipati u svaku ljusku žele. Da. Kako sam pametna. To je to. Sada stavljam par komada breskve i jagoda u svaku ljusku. Odlično. Ostalo sve ohladiti u mom frižideru. Ubacujem unutra. I ostalo je malo sačekati da se žele stvrdne. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Da vidimo šta je ispalo. O, da, belisimo. Svaka mi čast. Jao, Miley, goru ti jaje. Moraš hitno uraditi nešto. Jao, šta da radim? Ne smem to dati, Emily. Treba nešto smisliti. Tačno. Napravit ću slatka jaja od Kindera. Unutra ću sipati šlag. A u sredinu staviti žute bombone M&M's. Kao da je to malo žumance. Bako, a šta ti spremaš? Ja sam napravila klasične jaje, ali razmišljam kako ih bolje servirati. Da, uradit ću to u obliku cvetića. Pogledajte kako slatko. Jedva čekam da Emily proba to. Prijatno, draga. Wow, koliko lepih jela. Želim da probam prvo ovo. Izgleda preslatko. Divno. Uzimam paradajz i umačam ga u žumance. Pa ništa posebno. Sad ću pogledati šta je ovdje. Wow, to je čokoladno jaje sa šlagom. Cool. Baš mi se sviđa. Ostalo je posljednje jelo. Izgleda zabavno. To je žele, probat ću ga. Wow, super. Šef je sigurno pobedio. O, da, dobar izbor, Emily. Hej, čao! Instaliraj zanimljivu igricu Multidosort u App Store ili Google Play. Hajde da se igramo zajedno, to je jako zabavno. Sigurno će vam se dopasti. Obavezno instalirajte i probajte. Šta ovaj put želi, Emily? Pokaži nam brže. Pa to su špagete sa ćuftama. Zanimljivo. Miley, bako, šefe, hoćete moći? O, baka već ima ideju. Tako je. Moram iseći višle na male komade. Da, super. Sad ću nabosti višle na 3 špagete. Da, super. Hoću napraviti ogrlicu od špageta i višla. Gledajte, ispalo je divno. Mala Emily će sigurno biti oduševljena. Svaka mi čast. Dakle, treba slomiti špagete i staviti ih u blender. Zatim dodajem vodu. Sada treba sve promešati. O, da. Divno. Stavit ću to sve u vreću za fil i iscediti. Da, tako je. Napravit ću lepe korpice.
Ali prvo ih treba ispeći u rerni. Idem da ih stavim tamo. Tako je, ostalo je najteže. Čekati. Mrzim to. Ja sam već skuvala špagete. Sad mi treba... Tačno, viršla. Nabošću štapić na bušilicu. A sada viršlu na štapić. Tako je. Gledajte, ispalo je baš super. Dakle, stavljam to na tanjir i prelivam kečapom i senfom. O, da. To će sigurno biti mnogo ukusno. Vreme da probudim baku. Bako, ne spavaj. Bože, šta je to? Ko, šta, gde? Moje korpe su već spremne. Vreme je da dodam punjenje. O, da. Miris je super. Dakle, slaku korpicu ću staviti na tanjir. Sad ću ih napuniti čokoladnim sirupom. O, da, prelepo. Ostalo je samo ukrasiti sve višnjom. Emily će se sigurno svidjeti. Lepota. Probaj brže, mala. Oho, nije loše. Prijatno, draga. Wow, sve izgleda nevjerovatno ukusno. Odakle početi? Tačno, prvo ću probati viršlu i špagete. Nije loše. Sestro, najbolja si. A sada hajde da vidimo šta je ovdje. Oho, pa to je ogrlica od viršla i špageta. Ukus nije nešto. Opa, a šta je to? Oho, to je nešto čokoladno i veoma ukusno. Oduševljena sam. Ovo je pobjeda, čestitam. O, da, ja sam najbolja. Opet moje remek delo. Ja sam nacrtala tortu, a vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta, u redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. Šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. Mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. Moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. Jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. Kako zabavna torta je ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast. I ja sam završila. I ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba. Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandinu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa.
Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. O, naravno, draga. A šefe, dodajte mi molim vas brašno. Hvala. Treba spremiti slatko testo od brašna, mleka, šećera i jaja. Tako je, ostalo je sve promešati. A sad ću to testo podeliti na 5 ravnih komada. A zašto? A zato što želim da napravim 5 različitih kora. Tako je, a boje sam dodala. Ostalo je sve promešati. Kakva lepota! Ostalo je ispeći svaku koru. O, da, odlično mi ide. A mogu sastaviti tortu, a svaku koru ću premazati filom. Uhvatila sam. O, da, to će biti jako ukusno. Ostalo još par kora i to je to. Svaka mi čast. A baka je najbolja. Izvinite, šefe. Jeste se udarili? Jao, baka. Dobro. Fora moje torte će biti u šarenom punjenju. Iseći ću sredinu i sipati unutra ljuti sos. Da, tako je. Mislim da je dovoljno. Recite, jel vas podsjeća ovi oči na nešto? Da vidimo da li će prepoznati mala koga ću joj spremiti. To će biti baš lepo iznenađenje. I još par dodira. I to je to. Ja sam završio. A ja ću ukrasiti svoju tortu jagodama. Ova jagoda je ostala. Izvoli, dragi. Hvala, bako. Ali ipak volim više štapići u čokoladi. Njima ću ukrasiti svoju tortu. Eto. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo tortu brata. To je baš nežno i ukusno. Hvala, brate. Idemo dalje. Ovu tortu je sigurno spremila baka zato što je sa jagodama. O, da, ukus je divan. Oduševljena sam. Ovo je torta sa mojim omiljenim likom iz crtača u mojoj glavi. Čekajte. Zašto je torta tako ljuta? Ne, to je previše. Pobedila je baka. Da, baka je najbolja. Jeste čuli? Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. Baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumem. Mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca.
Stavit ću kalup u tiganj. A zatim sipati malo testa. I to je to. Kakav miris. A ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati. Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem. Polako. O, da. Prva je spremna. Okrećem je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce. Zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups, izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajoj, šta da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Tako je. Niko ništa nije primetio. Svaka mi čast. Evo, šta? Katastrofa. Palačinke su nestale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast. Nadmašila sam sebe. Bravo, šefe. I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. Da. Tako je lepa. A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow! Kako zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati. Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow! Kako slatka srca. Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow! Palačinke sa bombonama? Ozbiljno? Sad ću probati. Wow! Oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Jo!